Anđelkice, anđelčiću moj. Evo me. Bravo, čekajte malo ovoga. Odlično. E, pa ja sam mislila tako ti nešto. Uf. Što radiš to? Što sam ti si obuko? Obuko sam se, šta? Ma daj, ostao sam ti ono svilinu pidžamu što sam ispegovala. Kažem bre, ja da oblačim svilinu pidžamu. Rekli ste naturale da se slikamo, ja gledam u kameru, ovo sam ja ovako spavam, eto, to je to. Photoshop ćemo to. Bravo, bravo. Nego, možete, molim vas, Andrej, samo stomak da vučete. Hoćete da ja tebi ovo ne platim, brate? Ne, odličan je stomak, mislim. Odlično. Sve je u redu, sve je u redu. Nego ovako, znači, gledamo svetlo, tražimo svetlo. Tražimo svetlo. Idemo sad jednu pozor, ako vi prebacite se preko njega, onako, da bude, ali da bude naturali arti. A gde ja da sedim, te bra? Tu. Idemo malo desno, znači, još desno, još desno. A gde ću? Tako, tu, na Iricu, odlično. E, sad ima ovo. Anđelka, sad se razapela kao da su te streljali. Stavite ruke dole. Smiri se. Čekaj, možete vašu ruku desnu, kao da je mazite. Ajde, da. Milujete. Pa mazi me, ljubavi, tu me mazi. Pa da mi je kuče. Pa... Ovako se slikao Tito s Rexom. Bila mu ranjena ruka, znaš ovu sliku? Znam, nego samo ovu vašu levu ruku kao da mazite naslon od kreveta. Da mazim naslon od kreveta? Da, pa... Anđelka, bre, što radi? Ljubavi, molim te, mazi naslon od kreveta, to je naš krevet, mi ga volimo, voli nas, ajde. A, zbog kompozicije. Okej, okay, okej. Okay. Da bude totalno arti, imam nešto još, ovako ćemo. Ovako. Wow. Kao priroda. Aha. Evo, ovo mi je... Aj, bre, ne zajebajme, ja ću ovako, brate, da legnemo vi... E, pa može i tako, to je jako lepo, neko... Ali kao hranite je. Hranite i grožđe, a drugo, evo, banana, tu, zbog kompozicije, to... Ako mi staviš jabuk u usta, ubiću te, Buljko, čuo? Ne, samo, to mora još naturali. Okej. Evo ovako. Jako, samo još, malo čipkica da se vidi zbog kompozicije, razumete? A šta ja radim ovdje, izigravam vinovu lozu, šta radim? Ne, priroda, sad vi hranite. Vi se volite. Oko zineš, moja anđelka. Je to u redu, mislim, malo manje. To je odlično. Veruj mi, manje zine, izgledat će koji ćeš sve ovo da pojedeš iz jednog zove. Samo naturali. Sine, nemoj da gađaš više, bre, šta ti je, bre? Ajmo. Da bude prirodno, Andrija, verujte mi. Ajmo, ja sam sad u koncentraciji, mislim da je ovo dobro. Ajde, zini, majke ti da ovo snimim. Odlično. Odlično. To je to. Imamo ga. A reci mi, molim te, on ima nekenke kad uđu kod tebe. Dobro, se raspravljaš. Čekaj bre, čekaj da ga pitam bre. Ja šuriš ti ono? Pa to je mi, to je kao što svi šefovi šure svoje asistentkima, nema toga ništa. Nego idemo, imamo ga, možemo? Ajmo, deco! Ona zajebava, veruj mi. Jer ovo, pogledajte, šta je ovo, objasnim. Medved iz Zlatokosa, rane jedno drugo grožđe i bananama. Ućuti da se slikamo, mislim. Bravo!